Hiljade malih, velikih, žutih, plavih, crvenih Lego kockica našle su svoje mesto na izložbi koja je otvorena u galeriji Lazar Vozarević u Sremskoj Mitrovici. Mnogo mi je lepo danas i najviše mi se dopada Harry Potter. Ovde mi je jako lepo, a najviše mi se dopadaju ovi zmajevi iz mene. Ja se zovem Nađa, dolazim iz Srbije, a sad živim u Švedskoj. Ovde mi se sviđa sve. Najviše mi se dopada cijela ova građevina od Lega. Ja se zovem Mijat, ovde mi je jako lepo i volim da slažem one tamo kockice. I najviše mi se sviđa beli zmaj sa četiri glave. Izložba Lego kockica upriličena je u organizaciji kluba ljubitelja Lego kocki skockani iz cele Srbije. Izložba nije prodajnog karaktera. Pa Mitrovička publika može ovde da vidi pre svega mnogo setova, originalnih Lego setova, znači fabričkih, ali i nešto radova koje su radili naši članovi, takozvane lične kreacije. Manji deo do duše ovoga puta, ali uglavnom ima preko 100, možda i nekoliko stotina setova, različitih tematika, najpopularniji, šta smo rekli, Harry Potter, pa onda Jurassic Park, pa onda imamo recimo Lego City, najveća postavka uglavnom, najpopularnija takođe. Cilj izložbe nije samo popularizacija, kako kažu ove najbolje igre, već razvijanje mašte, motoričkih sposobnosti i timskog duha. Izložba je otvorena do 26. juna, svakog dana od 10 do 20 časova.